testosteron, drugari, zverka kada je u pitanju priča o treningu, muškom zdravlju i mnogo toga drugog, jedan od najvažnijih hormona u svakom slučaju, imaju ga muškarci i žene u različitim količinama, u različitim koncentracijama, to je jedan od glavnih razloga zašto se polovi razlikuju. Taj hormon mnogo utiče na samopouzdanje, na libido, na prodornost, na sposobnost, može bukvalno da utiče na to koliko ćete biti uspešni u životu, ali i na kardiovaskularno zdravlje, mentalno zdravlje i još mnogo toga. Ostanite u ovoj priči do kraja, iako ste muško i ako ste žensko, može mnogo da vam koristi, pričat ćemo o tome kako da na prirodan način dostignemo optimalne nivoe i pričat ćemo još o mnogo toga. Pre toga pada jedan dobar trening koji također ima veze s tim, o svemu ćemo pričati. Koja čarapa na koju nogu ide također ima veze s testosteronom. Mnogo bitna stvar. Ali ne možeš da znaš koja čarapa na koju nogu ide ako stavljaš R na levu nogu. To je veliki problem. Kakav ti testosteron, brat? Testosteron. Trening je završen, brate, idemo da nastavimo našu priču o testosteronu u slačionici, vidiš, vozimo higijenu, sve kako treba, u skladu s propisi
ekipa sedi, naravno na telefonima. Sad ćemo da završimo naš priču o testosteronu na najjače i onda ćemo da vidimo šta nam je činiti u nastavku dana. Trening je završen, osjećaj u glavi i telu je dosta bolji, a bio je super. Bilo je kratko, intenzivno, jako. Najbolje se osjećam posle takvih treninga. Testosteron, normalna količina testosterona trenutno zdravstvene organizacije koje propisuju je od 270 do 1070 nanograma po decilitru krvi ili od 0,3 do 2 pikograma po mililitru krvi kad je u pitanju slobodan testosteron. To su dve stvari koje treba gledati kada dajete krv na analizu i onda ako ste u nekoj donjoj polovini, recimo da možete da radite na tome da dignete svoj nivo testosterona, bilo jednog ili drugog podatka, ili ukoliko ste u gornjoj polovini možete biti zadovoljni i reći sebi da ste dosta srećni i na kraju krajeva bili vredni za to. Što se tiče pogotovo koncentracije testosterona u krvi ili prvog podatka, dosta je veliki range, dosta je veliki razmak i razlog tome je pre svega zato što neko ima predispozicije da ima više, neko manje testosterona, a i svako pojedinačno nekada ima više, a nekada manje testosterona u krvi i to zavisi od mnogo stvari. Pa evo, ja ću vam otprilike reći. Pre svega ćemo da se obratimo stvarima koje nepovoljno utiču na nivo testosterona. Neispavanost, prva stvar, loša higijena sna, neredovni san i recimo sve što je ispod 7 sati, 6,5-7 sati smatra se apsolutno manje sna nego što treba i dokazano je na mnogo istraživanja da količina testosterona kako slobodnog tako i uopšte u krvi mnogo zavisi od ovog podatka, dakle pre svega treba se naspavati, ali pričat ćemo o tim stvarima na pozitivan način, prvo da ispričamo šta nećemo. Odmah uz to količina stresa koja je povezana dosta sa spavanjem ili tim nespavanjem, stresa treba da bude što manje, i posle ćemo pričati čime možemo da se bavimo, da to sve bude dobro. Sljedeća stvar, možda i najvažnija, ishrana, procesirani ugljeni hidrati u ishrani i uopšte veštačka hrana, puna aditiva, puna hemikalija, puna antibiotika da bi bila što duže sveža, da bi što više narasla ako treba da raste, da bi ostala u obliku u kom treba da bude, kako da izgleda, tako i da bude teksture i tako dalje. U svakom slučaju dosta se stvari dodaje hrani i dosta se plastike koristi kada se hrana, voda i ostalo pakuju. Ja to ne smatram lošim stvarima niti kada delim stvari na dobre i loše, ali najrealnije je da te plastike iz hrane i svi ti aditivi negativno utiču kako na nivo testosterona, tako i na opšte zdravlje. S druge strane, naravno, neko kome voda nije bila dostupna decenijama, koji je jedva nalazio vodu za piće i morao da traži alternative, kada su se pojavile vode u flašicama i mogao da kupi vodu, to je bilo sjajno. Ili neki regioni gde nema nešto hrane, pojavila se hrana pakovana u plastiku, jeftina, pristupačna, odjednom ljudi imaju šta da jedu po pristupačnoj ceni, ne moraju da umiru od gladi, to je neka dobra strana toga, tako da u svemu treba naći ravnotežu, ali treba u svakom slučaju, kao što pričamo u onome videu o ishrani, treba birati izvore što bliže prirodi. Postoje moderna quick fix rešenja koja su stigla tek do nekle, ona se ubrizgavaju ili preko šprica, ili se jedu preko tableta, ili se mažu u kremi, dakle to su neki testosteronski, testosteron replacement therapy preparati koji u suštini podižu sintetički naš nivo testosterona, tako ubacujemo testosteron u sebe. Ono što je problem sa tim je što to još uvijek nije dovoljno istraženo, još uvijek nisu sve negativne strane toga produbljene, na nekog to utiče više, na nekog manje negativno, na nekog na izgled ne uopšte, ali da bi to bilo do kraja bezbedno i da bi to moglo da se koristi, to jednostavno treba još malo istražiti. U Americi i zapadnim zemljama je to stiglo nešto dalje i postoje čak kozmetički saloni hormonske terapije gdje jednostavno ljudima povećavaju nivo testosterona i nekih drugih hormona u nekim dozvoljenim granicama u vrlo kontrolisanim uslovima. U svakom slučaju moje mišljenje je da je to budućnost ovog posla kojim se ja bavim i da će to dostići ogromne razmere i da će ljudi živjeti mnogo duže, biti mnogo zdraviji i biti mnogo bolji. Premda postoji mnogo slučajeva u svetu koji su već sebi promijenili život na mnogo bolje hormonskom terapijom, ali nećemo pričati o tome, mi pričamo o nekom zdravom načinu, mi pričamo o načinu bez posljedica i o nekim naravno regularnim slučajevima koji itekako mogu da se poprave na prirodan način. Pa da krenemo sa listom
mojih saveta za prirodno podizanje nivoa testosterona u krvi. Na mestu broj 1 je normalan san i normalan odmor. Svake noći treba spavati 7 do 9 sati, treba spavati u provetrenoj prostoriji na 15 do 18 stepeni, treba spavati rano i uvek u isto vreme. Ne bi bilo loše imati 1 do 2 power napa u toku dana, što znači 15-20 minuta spavanja dok vas ne uhvati dubok san. Treba ići na spavanje relativno praznog stomaka i ne treba se nalivati tečnostima kako vas to ne bi budilo i teralo u WC. Spavanje je sigurno broj 1 i dokazano je da nenaspavan čovjek ima pa i do 50% manje testosterona u krvi u odnosu na to kakav je kada je naspavan. Na mestu broj 2 nalaze se mikronutrijenti, vitamin D, cink i magnezijum. Vitamin D dobijamo iz sunca, pričali smo u klipu o suplementima koji je sada iznad mene, koliko je vitamin D važan, odakle ga dobijamo, na koji način se manifestuje kada njega ima dovoljno u krvi i na koji način možemo da nadoknadimo te količine i da to bude na optimalnom nivou. Cink je mineral koji je veoma važan, ali treba paziti da ne pređemo određenu granicu, da ne preteramo sa cinkom u preteranim količinama, ume da bude toksičan. I treći je magnezijum, o njemu smo također pričali u klipu o suplementima, veoma važan za nervni sistem, za hormonalni sistem, za normalno funkcionisanje organizma. Na mestu broj 3 je čista ishrana. Imamo onaj klip, jedini program ishrane koji će ti ikada trebati. Bacite pogled na njega, informišite se, izvucite dosta dobrih informacija. Ono što ću vam sada na brzaka reći, čista ishrana, što manje obrađenih stvari, što manje procesirane hrane, pre svega što manje procesiranih šećera. Dakle, jedite hranu u obliku u kome ga priroda daje ili što bliže tome, zasnivajte hranu na mesu, povrću, voću i koštunicama i stvari će jednostavno biti dobre i povoljne za vas na duži rok, a naravno da postoji trenuci kada treba da se opusti. Pod brojem 4, kretanje u bilo kom obliku. Čovjek je mašina dizajnirana da se kreće i ukoliko mu oduzmemo kretanje, sigurno da će hormoni raditi lošije, sporije, ne kako treba u svakom slučaju. Za nekoga kretanje treba da bude tek da se pokrene iz fotelje, a u idealnom slučaju, dokazano najviše benefita za nivo testosterona, ima 3 do 4 kratka intenzivna treninga u toku nedelje, znači 45 minuta do recimo sati 15-20 sa opterećenjem koristeći vežbe koje angažuju veliku količinu mišića, znači čučnjevi, mrtva dizanja, potisci, vučenja, intervalno, što znači imamo vreme kada radimo i vreme kada odmaramo. Pokušajte da to bude jednostavno, pokušajte da to bude prosto i da bude maksimalno pravilno, da nemate neke druge negativne strane toga. Na mestu broj 5 sigurno podjednako važna stvar je nizak nivo stresa. Ne dozvolite sebi da se nervirate, ne dozvolite sebi da budete kratkog daha. Koliko nam se stvari sada događa u toku dana i koliko informacija primimo i pošaljemo, mi smo ovakvi. Sve vreme smo fly or die i to je veoma loše za naše hormone, veoma je loše za naše zdravlje i kako toga možemo da se rešimo, pre svega da malo meditiramo, da malo budemo sami sa sobom. Najobičnije vežbe disanja, 10 minuta u toku dana će već totalno promeniti našu sliku kako smo mi raspoloženi, kako se mi osjećamo, koliko smo smireni. Birajte svoje okruženje, nemojte da dozvoljavate energetskim vampirima da vam ulaze u život, da vam pričaju kako je vreme loše, kako su nezadovoljni vlašću ili bilo čim drugim. Ostavite te teme za one koji imaju vremena za to, a vi uzmite pa čitajte malo, malo meditirajte, malo idite na neko lepo mesto da provedete vreme gledajući u jednu tačku, da se opustite. Još jedna važna stvar za nizak nivo stresa po meni je objektivnost. Ako gledate sebe kao jednu malenu tačkicu na jednoj čestici u kosmosu, shvatit ćete da ovaj kretenčina što ne zna da vozi ispred vas uopšte nije toliko bitan i da ste vi u kola seli da se prevezete od tačke A do tačke B, a ne da naučite nekog kretena da vozi ili bilo šta drugo, nekog predsednika da vodi državu, nekog ministra da vodi svoje resore itd. Ostanite objektivni, bavite se svojim temama, bavite se svojim životom i naravno napravite što širi uticaj na način koji je moguć, a ne na način koji nije moguć pa se zbog toga nervira. I na mestu broj 6 se nalaze reproduktivne aktivnosti. Neću da kažem ono na S da mi ne bi bio flagovan video, ali u svakom slučaju
na nivo testosterona jako utiču i redovne, recimo 3 puta nedeljno, reproduktivne aktivnosti koje treba sprovoditi, treba održavati svoje seksualno zdravlje na visokom nivou, razmišljati o tome. Samostalne reproduktivne aktivnosti se ne važe. I jedna važna poruka za kraj, drugari, šerujte ovaj video svima do kojih vam je stalo. Bez obzira da li su muškarci ili žene, ovo je način da živite zdravo i samim tim da vam hormoni budu u dobrom balansu. Imate nekoliko povezanih videa sa ovim, koji se nalaze i dole u opisu. Pregledajte ih i probajte da živite u skladu sa tim vrednostima, zato što će to u svakom slučaju da vam pomogne da sa svih strana malo popravite svoje zdravlje. Mnogi su ove stvari istraživali dosta, ali opet kad sad ovako taksativno pogledamo šta možemo da uradimo, recimo da nisu obratili pažnju barem na jednu od ovih stvari, tako da ukoliko nešto nauče iz ovih videa, moja misija je u svakom slučaju uspešna. Lajkujte ovaj video, šerujte svima do kojih vam je stalo i naravno pretplatite se na kanal, a ja vas pozdravljam i vidimo se za koji dan u novom videu. Ćao!